gledalci, evo, došli smo u jedan kafić na jednoj lepe lokaciji pored reke s jednom izuzetno atraktivnom mladom damom. Ona je stekla veliku slavu učećem u realitiju, važi za prilično kontroverznu damu, mada sad ćemo proveriti da li su te glasine na njoj stvarno istinite. Takođe, ona je influencerka, možemo reći jedan top model, jedna onako prava, opasna mlada dama. No ima što sad ima novu životu, Anja Todorović. Anja, drago mi što se našli, evo lep dan, lepo vreme. Kako ti pomisliš ovo vrućine? Prvo, hvala na pozivu. Drago mi da se vidim sa tobom, znaš koliko si mi drag. A sledeće pitanje je kako podnosim ove vrućine, pa teško, šalim se, ne podnosim ih, uglavnom sam na moru, pa mi je lakše pada. Video sam se stalno na moru, a kako ovde se rasklađaš u Beogradu? Jesu tu bazeni, jesu tu neke, ne znam. Tako je, tako i jesu. Uglavnom, u Beogradu sam ili na bazenima, uveče malo u izlascima, preko dana gledam i da budem sa društvom, pošto nisam često u Beogradu, tako da eto. E, videli smo si nedavno bila na ovom festivalu u Zrću, u kojem svi bruje. Kako je bilo tamo? Fenomenalno. Bilo je nas 40 influencera, kao najpopularnijih, tako da bilo je ludo i nezaboravno. Bilo je jako zanimljivih stvari, kao da sam bila u nekom realityu, svi su se onako međusobno svađali. Pa bilo je par drama, ali dobro, nama je to zanimljivo da gledamo i slušamo. Znači ima i među influencerima drame, kao i među reality učesnicima, tako? Možda čak i više, da, definitivno. S kim si se ti svađala tamo, ćeš da ne radaš neko ime? Ja nisam kim. Ti ne? Ja sam mirna i poučena. Što se tiče tih međuljudskih odnosa, stvarno nisam osoba koja svađa, ja mogu samo da se udaljim iz svog života na jedan fin i kulturan način i to je možda to. Možda tako i najbolje, jedna prava vaga. Tako je. Znači sve meriš i onda sečeš. Malo možda perfidno, ali dobro. A dobro, ne bismo to rekli, ali vidjet ćemo. E sad, tamo si se snimala s Mojketom, je tu bila neka romansa? Ne, stvarno, Mojke mi je najbolji drugar i snimamo već par godina zajedno za TikTok i naravno nastavit ćemo da snimamo. Idemo zajedno na ta influencerska putovanja, tako da s Mojketom stvarno samo drugarstvo. Da li je teško da opstanu ta muško-ženska prijateljstva? Pogotovo tebi, evo ti si atraktivna, da li su te često drugari razočarali kad pređu tu granicu pa počnu da te muvaju? Je li bilo toga? Dešavalo se, da. Da, dešavalo se. Uglavnom, svaki drugar je na kraju priznao kao, e, ja sam zaljubljen u tebe i onda to više nije to. Ali imam stvarno par prijatelja za koje ne mogu da kažem da je tako, da ih gledam stvarno kao braću i oni mene kao sestru i to je to. Dobro, to. E sad, bila je tu i prava drama, svi su mediji pisali kako je baka Prase pokraden tamo. Da. Jesi ti to ispratila, bila si tamo? Jesam. Videli smo tamo i baku i čodu i bila je cijela ta ekipa njihova, ali oni nisu bili s nama u smeštaju, mi smo bili odvojeni tamo u tom nekom influencerskom delu, baka je bio u privatnom smeštaju i tu u njegovom privatnom smeštaju se desila ta krađa. Tako da čuli smo za to, ali nismo prisustvovali to. Niste prisustvovali, a da li ste nešto bila policija, da je stvarno bila takva drama kao što se pisalo? Pa nismo, zato što smo bili odvojeni, stvarno. Mislim, skroz drugi kraj smo bili jedni od drugih, tako da nismo mogli da vidimo šta se konkretno dešava, ni policiju, ni ništa. A jel se šuškalo nešto tamo među influencerima o njegovom raskidu sa Anjom Blah? Pričali što ljudi, to isto je jedna bila ono, glavna tema. Pa da, pričali su. Uglavnom su pričali kako nije fake. Ima par njih koji su govorili, ma fake je to sve, ali ništa konkretno. I nama, mislim, meni konkretno je bilo glupo da pitam kao ili njega ili nekog njegovih drugara kao, e, je li fake raskid? Tako da ništa ne znamo ni mi, još uvijek. Da, vraćamo se na tebe, ajde sad malo, da kažem, malo teža tema. Ti si imala stvarno problemi u odrastanju i sa tom slikom o sebi i kilaža, tu došli do poremeću istini, sve na tom, imala si zdravstvene probleme teške. Kako se ti izborila sa svim tim? Konkretno sa anoreksijom? Sa anoreksijom i sa svim tim, zato što si imala te psihičke smetnje, pa sa samopouzdanjem. Pa radila sam na sebi dosta. Koliko psihički, toliko i fizički i jednostavno prebrodiš sve to. To je bila i možda faza puberteta gdje su se doticali razni komentari kao što su me doticali, gdje sam i dovela sebe u to neko stanje gladovanja, anoreksije i poremećaja u ishrani. Ali eto, kad sam to prevazišla, shvatila sam neke stvari i sad smatram da ne može ništa me poljulja.
A znači uspela si, da li je to onaj boravak u bolnici kad su ti otkazivali organi, kad si bila, da kažemo, ono, na ivici kliničke smrti, je li to dovelo do tog preokreta ili si morala sama sa sobom da sedneš, da kažemo, se sabereš, da promeniš mišljenje? Pa to je bila prva stepenica, da kažemo, ka tome gde sam se ono uplašila za svoj život i videla sam da to ne vodi nigde i shvatila sam da tuđe mišljenje i tuđi komentari uopšte nisu nešto što je bitno u životu i što treba da utiče na mene. Naravno. A sad evo ono što se priča o tebi, da se photoshopiraš, da se operišeš, da si stavila čak i silikon u zadnjicu. Te to dotiče, ali imaš komentar na to? Silikone u zadnjicu nisam stavila, nego treniram i malo sam se ugojila, bila sam premlašava i onda mi je zadnjica splasnula, pa je to tako izgledalo, ali sad kad sam malo povratila kilažu i kad sam se vratila treningu, kao moja je zadnjica i ne dotiče me ništa sad, šta god da pričaju, ja sam svesna sebe i znam ko sam, šta sam. Naravno, tako to je da, najbitnije. Tako je. Ajmo malo temu ljubavi. Jo. Da li si prebolela Cveleta? Jes. Meni se čini još i u prošlom intervju da si ga ti davno prebolela. Da, prebolela sam ga. Da ti trebalo dugo, bilo teško, bilo lako? Pa nije bilo baš lako. Ne sad ovaj raskin, nego prethodni raskin koji je bio zimus. Taj raskin mi je najteže pao do sada i mislim da sam tu ono ga preplakala kao za ceo život i prebolela. I onda kad smo se pomirili posle i sad kad smo raskinuli, ovo mi je bio kao mačiji kašalj jer prevazišla sam već to. Ne treba tako vraćati se starim ljubavima ili si sad naučila da ne? Kad jednom pukne pukla? Bolje mene ne pitati. Ne može. Ali smatram da ne treba. Možeš nam otkriti zašto ste raskinuli? Tu se mnogo nagađalo, niste malo krili. Kako on kaže, nama su se putevi razišli, nemamo ista interesovanja i imalo je tu dosta još stvari. Tako on kaže, ti? Ja isto kažem da se nismo slagali u dosta stvari, da. Dobro, da li on sve na tebi pokušao gurne stras? Ajde, čujemo. To je glavna tema iza. Naravno da nije pokušao da me gurne sa terase, nego je tu bila neka prepirka i baš su bile gluposti. Na terasi se to desilo, ta svađa, i mi smo se tu međusobno pogurali. I onda nije on hteo mene da baci, ali možda je tako delovalo, komšije su ono zvale policiju i tako to. Ali nije stvarno. Ali to je bila toksična veza sad, ili, mislim, delo je po toj situaciji bilo toksično? S obzirom kakve su veze danas, ja smatram da naša uopšte nije bila katastrofa. Je li ima neke šanse za pomirenje, ne? Nema. A nikad ne reci nikad, nećeš to reći kao ono? Pa ja uvek kažem nikad ne reci nikad, ali sad... Ali trenutno deluje da ne. Pa raskinuli smo pre 4 mjeseca, ovo nam je najduži raskid do sad i mislim da će tako i ostati. Vidjet ćemo. Reci mi, je li on imao stvarno nešto sa Irinom? Too hot, calling? To oni treba da pričaju, znači, ne njega ja. Da pitamo? Slobodno pitajte njega, ali on vam vjerojatno neće priznati. A ti misliš da je bilo nešto? Ma ja znam sve šta je bilo. Čekam, te čitala sam poruke. A te prevario s njom ili... To je bilo tokom raskida, neke poruke, neke izlasi, nešto. Ja sam sve to naravno pročitala, ušla u njegov telefon i to je to. Znači, ipak je za njega neka žena starija, jesi mu pevala tu stojinu pesmu? Voli on to tako. Voli starije, pa dobro, nek moj sa srećom, a? Ajmo dalje ovako, ajmo na Bilala malo, nećemo možda previše, ali šuškalo su toj romansi. Dobra. I on je čak izjavio, videla si ono na hajpu, da si ti raskinula veredbu sa Cveletom zbog njega. Nije tačno. Šta tu nije tačno? Reci nam, kao da ništa, znaju nije tačno. Nisam raskinula veredbu zbog njega. Mislim, ne bi uopšte komentarisala i dala na značaju toj celoj temi. Uglavnom, niko ne može biti kriv za raskid osim nas dvoje, tako da ni Bilal apsolutno tu nema nikakvu krivicu. Gledala sam njegov intervju, smatram neke stvari koje je rekao da je izlupetao malo, ali dobro, nema veze. A ono što je rekao da ne puštaš sebe, da to vredilo? Si mu rekla posle nešto, si mu rekla zašto si to izjavio? Pa, mene, kažem ti, bilo šta ko da kaže o meni, mene to ne može da dotakne. Mislim, neko kaže ono komu je to lakše da priča, da ja ne puštam sebe i to, evo ja ću ja kažem, Bilal nije kriv za raskid mene i Cveleta. Mi smo imali naše probleme, naše svađe, naše situacije i to je to, ne bi dalje dobro, ništa. Dobro, hoćeš samo da nam kažeš, eto, da li ste, mislim, ako želiš, naravno, da otkriješ, je li bilo nešto među tebi Bilala ili su to samo
preuveličene priče? Pa preuveličano je, preuveličano je. Bilal i ja smo se družili i on je rekao da smo se mi upoznali na rođendanu kod mene. Nismo se upoznali na rođendanu kod mene, upoznali smo se pre toga. On je radio intervju baš za Hype televiziju. Tad smo se upoznali, zgotivili smo se, snimali smo one TikTok live-ove i to. Tako da, eto, to naše druženje je malo izgledalo prisnije i sve ostalo što ide s tim. Mediji krenuli da pišu o tome i to je to. A kakvim si, dobro, ona je sad u reality, upravo ne može da bude u kontaktu, ali generalno, kad ste se zadnji put videli, to se, kakvim si bila odnosima sa Majom Marinković? Pa nema zle krvi između nas, nismo mi uopšte u lošim nekim odnosima. Čak i naše prijateljstvo se onako, da kažem, razišlo zato što smo se udaljili. Ona je krenula s tim nekim drugim društvom da se druži, ja sa drugim. Slabo smo se viđali, ona je bila non stop po moru, po Sarajevu, tad to leto. I to je to, mi smo se samo jednostavno udaljile. Nije tu sad bila neka svađa da smo se nešto nazve prepucavale. Ne, ja nemam u Maji neko loše mišljenje i tako to. Samo smo se to udaljile. Ja ne bih imala problem sa Smajom da sednem popijem kafu. To što te pitam, kad izađe sad iz reality, hoćete sednete negdje na kafu? Ne bih imala problem, stvarno mogla bih da sednem s Majom i da pričam i da, ne znam, i da odem i na ručak i večera, izlazak. Uopšte nemam nikakvu kao lošu sliku o Maji kao Maji. A te glasine, baš sam čitao neke komentare, da ste se vi zavadili zbog Bilala? Ne, istina, stvarno nije. Mi smo pre te uopšte priče o Bilalu i svega toga... Pa da, ono je onako otišlo u reality. Da, mi smo krenule da, mislim onako da se slabije družimo i to, tako da to uopšte nema veze sa Bilalom. A, evo, sad isto svi mnogi pišu o sukobu Maji, Tijana, iPhone, ne znam da li si ti sa Tijanom okej. Okay. Jesam, da. Ti znaš što su sukobu, na čiji su tu strani? Pa ja ne znam ništa o sukobu. Pa oni kriju generalno zbog čega? Ne znam ništa, znam samo i da se i Tijan u tom nekom periodu kad i ja, da su se isto počeli manje da se viđaju, da su se udaljili i da su, da kažem, prestali da se druže. A sad da su se tu desile neke strašne stvari, ja mislim kao neke svađe i to stvarno ne znam. Pa rekla je meni Tijan u intervjuu jednom kao da je Maja donekle iskorišćavala, vukla, znaš, ona je vukla, ovamo, onamo, znaš, ali dobro, da. To su neke njihove stvari. To su njihove stvari, stvarno ja sam dobra sa Tijanom. Tako da ja Tijanu gotivim, pozdrav za Tiću. Pozdrav za mene. Kako ti deluju kao par Maja i Stanislav? Nikako. Zašto? Pa, stvarno mi deluju nikako zato što Stanislav mi uopšte nije tip muškarca koji ono kao će da privuče Maju ili da zadrži Maju. Maja više voli te ono 2 metra, 200 kila i da su onako malo... Dominantnije? Kao što je Filip. Mislim, znamo kakav je Filip tip muškarca, Stanislav mi je malo, mlak mi je, ne znam, ne ide mi uz Maju. Maji je samo bilo dosadno u reality, pa kao čisto se zanima da što pre prođe vrijeme. Eto, to znači, misliš da ništa od njih? Ma ništa, ništa, apsolutno. Priča da bude od Mione i Stanislava nego od Maje i Stanislava. Misliš da oni pomiriti, a? To mnogi nagađaju. Moguće, ima mi tu, čak mi se sad deluje da Miona ima taj veći osjećaj i veću emociju prema Stanislavu nego što Stanislav ima prema njoj. A šta će biti onda sa Mijonom i Ša? Ma ništa. Ništa. Nema to ništa? Ma piši propalo. Ja mislim da Mijona ono kao sad odbrojava sate već i od te priče apsolutno neće biti ništa. Mislim, možda grešim, nikad se ne zna, ali ne. A kako ti dava njegovo ponašanje? Prošli put smo pričali, rekla si, nije baš za primjer. Od Ša ponašanja? Da. Jao, Ša svake sezone sve gore i gore. Mislim, ima te situacije s devojkama gdje stvarno njega devojke izgleda kao da ga ono vozaju malo. I onda on tu popizdi, izvinjavam se na rečniku, ali poludi i stvarno djeluje baš onako too much. Baš ono, svi se smeju na taj račun njegovih izliva ljubomore, besa, plakanje i to. Mislim da njemu to ne treba, da je čovjek koji je stvorio stvarno karijeru, ime i sve to. I da napravio je eto, prvu tu grešku što je bila u zadnjih 4 gdje sam ja bila u sezoni. Da svake sljedeće godine je samo napravio sve gore. Da. Pa ima li njemu lajka? Misliš da on može se smire, se sebere, da se vrati? Pa možda ako mu se pojavi neka skroz ista osoba kao on. Neka kao on? Da. Ima li tako? Svi su pričali kao Maja Marinković i Ša bi bili idealan par. Tu bi onda bilo krvi do kolena. Ali pa sigurno, mislim, svako nađe sebi
srodnu dušu. Pa vidjet ćemo. A Aneli Janjuš, jel ti veruješ onu priču o njenoj trudnoći, abortusu? Ne. Ja u to ne verujem uopšte. Ne znam, meni je to, tako mi je nekako ta priča mlako prošla, da meni je to apsolutno kao da se nije desilo. Mislim, tamo je naravno rečeno da, da je ona bila trudna, da je abortirala i sve to. Ja sad mogu da nagađam i da kažem, e, nije, ali iako jeste, previše mi je to onako blago pa rešeno, da. Ne znam, baš mi nekako... Ne znam, Iva Gregorić, vidjela si možda intervju moj s njom, da ona rekla još, baš pre nego što je Anela abortirala, kad je bila kao priča trudna, Iva je rekla meni, evo, ja tvrdim kao biće, izgubila bebu, pa pati, pa ovo, pa ono i tako, sve tako bilo. Eto, nisam znala za to, ali, ali tako je bilo na kraju. Tako je bilo. Pa što misli, a oni, neće ni oni opustiti, ja? Ma, ne verujem. Ne. Nema ništa. A evo sad isto glavna tema, Ivan i Jelena Marinković, ne znam si vidjela. Ja, vidjela sam, e, to mi je ono neočekivano, to mi je ono fraz bio, bukvalno, što se nisam nadala. Mislila sam da sve će se desiti, ali to baš nisam očekivala. Šta vidiš od onda? Šta o tom? Jao, sad, ne znam. Teško? Teško pitanje. Mislim, ono, opet, nikad niko ne zna u kom trenutku života će se zaljubi u nekog drugog. Glupo je što je ona možda to malo krila i što je nastavila ga pravi budalom, iako je znala će se da se otkrije, ali eto, ako je on ju već zapostavio, ako nešto, radili su na deci, nisu radili na deci, ona je htjela decu. Nisam baš ono u detalje sigurna kako je bilo, ali uglavnom vidjela se tu nezadovoljstvo i ta njena neispunjenost. Tako da ja sam za to bolje prekinuti takav odnos nego živjeti u nesrećnom braku, mislim. Pa pisalo se da je ona njega varala i pre reality, sad i on nju, svašta se tu piše. Sad ne znamo. Sad, to ne znamo da li je tačno. Ali po ovome sudeći ja mogu da kažem, eto, jedino to što je prećutala, bolje odmah da je direktna bila to. Ali sad kad je već tako, ja mogu da kažem da ja apsolutno razumem ženu koja ima osjećaj da je zapostavljena ili koja je nesrećna. A ti misliš da će se oni pomiriti, da će se to rešiti ili misliš da je kraj? Pa ne verujem. Ne verujem, jer ipak to se desilo ono kod na televiziji sve to, pa je malo... Možda se desilo van kamera, pa bi možda se nešto tu zataškalo i ispeglalo, ali ovako teško... Ne verujem da će Ivan kao hteti da pređe preko tih stvari. A što misliš, ovo neki nagađuje, to sam njihov vataktik, njihov dogovor. Jer evo, bliži se kraj, pa da... Da, ono, da, da, da. Konačno, glavna priča. Da. Svi teže pomislila sam, ne mogu da kažem da nisam pomislila. Pomislila sam i ja to, ali mislim da ne može onda se folira da plače, da mu je onoliko teško i tako to. Mislim da to ne može da se isfolira. Mislim da se stvarno to desilo. Videćemo. Da se ona zaljubila u drugog. Ko zna, vidjet ćemo. Kaži ti, meni čula si sigurno za imanje, kako ti deluje ovaj naš projekat u pripremi? Da, čula sam i mislim da će biti jako zanimljivo. Vidjela sam i učesnike koji će biti. Neke od učesnika, da, ne znamo sve još uvek. Ali mislim da će to onako nešto novo. Svi smo navikli na zavod, sad imanje će malo uneti novitete neke. Pa će se, ja mislim, dosta pratiti. I ja ću ispratiti. Da li bismo tebi mogli tamo da vidimo? Ne znam da li bi ti htjela da živiš na selu, da radiš, da pa, uzeš krave. E, to bi bio izazov za mene. Ja bi mogla, ja volim, mislim, volim. Volim sve domaće životinje ja i da budem tamo, da uzem krave, to meni ne bi bio problem, meni je sve to zanimljivo. Iako se ljudi misle, gledaj ovu nokti, trepavice, kosa. Pa ti možeš nešto tako sređena tamo, ne bi da. Možda mogla tako sa tim noktima i sa šmingom, sa takvom pa, kulturom znam, da radiš. Pa znam, ali svakako mi, bilo bi mi zanimljivo, ne mogu kažem da mi ne bi bilo zanimljivo. E sad, rekla sam da više nikad neću ući u reality. Nikad ne reci nikad, ali ja smatram za sad ne, zato što imam neke planove koje treba da u privatnom životu rešim. Tako da, eto, opet nikad se ne zna, vidjet ćemo. Možda kao neki gost. O, pa to bi bilo zanimljivo, da. Dobro, kaži mi, znam da se družiš sa Tarom, su u kontaktu, šta se deša između Danila, ako želiš da nam kažeš, ako uopšte želiš da smeješ da otkrivaš. Pa iskreno, iskreno da ti kažem, ja već skoro 3 mjeseca nisam u Beogradu. Znači, Hrvatska, Grčka, Hrvatska, evo sad ću Crna Gora, uopšte nisam tu, sa Tarom sam naravno ok, čujemo se povremeno, ali nisam upućena toliko u dešavanja kao kad sam bila ovdje, pošto Tara i ja živimo jedna pored druge, faktički. I onda ne znam sad konkretno šta se dešava.
A šta bi ti posavetovalo? Ti znaš lično i ti si sama nama rekla, bila si sve dok čitava one drame, ali snimak i svega, rekla si bilo je jezivo, sve si nam to pričala. Kako bi ti njim sad posavetovala da se miri s njim, da prekidaju sve to? Ja ne znam kakvim su oni sad odnosima, znači odmah da se ogradim. Ali smatram da ako i dalje se nastavile te svađe koje su bile stvarno katastrofa i to, da jednostavno treba da se raziđu na neki normalan način, a ne ono što je bilo sve po medijima i tako. Mislim, opet, znam da je teško, imaju dijete i sve to, ali koliko ljudi ima djece pa se raziđe. Mislim, to nije nikakav. A dobro, mladi su, znači, mladost, ludost, možda se sve ti reši. Mislim, pa ko zna, ko zna. Mislim, ja bi najviše voljela da svako bude srećan u brakovima, vezama i da to sve opstane, ali, kažem, opet i dobar razvod nego loš brak. Pa jest. A da li se družiš sa Anom Jovanović? Znate, bila na rođendanu. Da, da, da. I to bila sam Bakirom, svojim tadašnjim dečkom. Da. Pa, se družite, se čujete? Pa isto sa Anom sam isto u dobrim odnosima, nismo ni u kakvim svađama i to, ali ne družimo se jer ja fizički nisam tu. Znači, samo zbog toga, inače ovako da sam u Beogradu, sigurno bi se više viđale, više družile. Ovako čujemo se ponekad. Da. Dobro, a kaži mi, evo, nisam ti pitao za Aleksu Cara. Da. Čula si da su dobili čerku, yes. Šta misliš o njima sad, da li će opstati, šta će biti tu? Prvo, da čestitam na bebi. Aleks mi je poslala baš mnogo draga i ne znam, onako sve mi je lepše i lepša. Sad kad se porodila, pa za Aleks i Cara čula sam da su se razišli sad opet. Pa, to je, znaš, idi mi dođi. Da. Čas ovako, čas ovako, ni mi ne znamo više. Da, ali ja sam mislila baš da kad dobiju dete da će to malo da se onako smiri, da će biti ta mirna luka, ali kad već nije mirna luka sad, onda Aleks nek nastavi svojim putem. Ima najlepšu stvar na svijetu, ima... Znači, misliš da je bolje bude sama ili da se... Pa mislim da je bolje da bude sama. Mislim da je bolje da bude sama i po njenim izjavama koje je sad imala u, kako se već zove, u emisiji, gdje je rekla da će ona da kumuje Maji i Caru, mislim da tu ima nešto, verovatno, što znači, ona zna. Što Maji i Cara? Pa ne znam da će... Sama rekla su oni najbolji, kao, da on po tebi najbolji za nju. Rekla sam da je on tip muškarca koji ide uz Maju. A sad nisam rekla da su oni najbolji par, jer stvarno ni oni ne funkcionišu normalno. Tako da, ne znam, smatram da Aleks je sasvim isposlovno i da može nastaviti svojim putem i mislim krivo mi je što eto, nije uspjela da možda... Pa pričali su o tome kao da ona sređuje papire, se seli tamo kod njega, ovo ono, ali da. Sve je to svaki dan različito. Svaki dan različito. Uglavnom, želim joj sve najbolje u životu. Naravno. Šta god da odluči i to je to. Naravno. Ajde te pitam i za Dalilu, evo ona, znaš, sad je u Americi, našla novog dečka. Ona se prvo falila da je on dobro situiran, da je neki biznismen. Posle prvo su neki mediji iskopali da on vozi kamione tamo. Evo sad najnovija vest da on tamo u stvari pere sudove u Americi. Imaš li komentar na to? Za kamionja sam čula, za sudove nisam. E, to je baš vest od juče, no. Eto, i čula sam da je taj dečko dosta mlađi od nje. To jest. Ali ako je ona srećna s njim, što da ne. Mislim, ja nemam ništa protiv. Svaki posao je za čoveka, ne znam ni da li je istina, da li nije, ali po meni je najbitnije da te neko voli, ceni, poštuje. Sad, da li on pere sudove, čisti prozore ili ne znam, prodaje... Znači, da nisu bitne financije? Ne. Ja sam tip osobe koja stvarno nikad u životu nije gledala financije. Mnogi su rekli, trebala si. Mnogo bi bolje prošlo da si gledala. Ali eto, ja uvek glasam za tu neku ljubav i vodiš se tim. Čula se ona kao tajnu udala tamo. To je rekla prvo jedna numerolog. I numerolog je ovako nekako tračevi. Ne, nisam čula. Da, ćete zvati. Dobro, možete bude zvala na svatbu, bude. Pa ko zna, moguće. Čućemo, da. A reci mi, kod tebe što se dešava s faksom? Zapostavila faks ili... Zapostavila sam ga načisto. Zašto? Zbog previše obaveza koje imam. Znači, pogotovo sad kad je došlo to leto, non stop slikanja, snimanja, idi tamo, vamo, more, festivali, čuda, ne stižem da se vidim s porodicom. A kamo li da idem na fakultet? Ostalo mi je par ispita i sram me bilo za to što još nisam završila. To moram da završim, kad sam već došla do četvrte godine, glupo je da batalim. Tako da, eto, moram zagrejati stolicu, ali mislim da je neću zagrejati pre septembra.
Ali dobro, svakako imaš u planu da nastaviš? Da, da, naravno, naravno. Pa bilo bi smešno i sasvim glupo, prvo prema sebi, ne bi bila fair da sad batalim posle 4 godine. Pa da. Da. Šta se dešava na ljubavnom planu? Pričali smo malo o prošlim ljubavima, reći da li ima nešto trenutno, da li hoćeš da otkrivaš. Znam, prošli put je Tara odala te tukom intervjua da je bio neki futbaler. Nije futbaler. To nije futbaler. Nije neko futbaler. Im, smutim da ima neko, ali nek bude tajna. Pa mislim, ne mora bude tajna, ima jedan dečko, eto. Dobro, zadovoljna si. Prezadovoljna, da. Bilo je dobar prema tebi, jel tako? Naravno. I lepo vam je? Jeste. Dobro, jel? Koliko mi je neprijatno odgovaram na ova pitanja vezano za sebe, kao za sve ostalo mi je lako. Ali kad za sebe... Ali druge da komentarišemo, lakše mi je druge da komentarišem nego sebe, da. To uglavnom ljudi više vole priča o sebi. A ljubavni život ne volim da pričamo o sebi, to volim ono kao malo da sad krijem od javnosti, jer mi je prošli ljubavni život bio, znate kakav, i koliko pred javnosti, pred očima kamera, 24 sata dok sam bila u realitiju, i nije slavno prošlo, tako da sad sam malo kao opreznija. S ovim novim dečkom ne bi ušli u realiti zajedno, Bože, jednom si se opekli i to je to. Nikad u životu, nikad u životu, ne. Dobro, reci mi za kraj, kako ćeš ti provesti ovo leto? Kako ću ga provesti? Ideš tamo, vamo, stalno? Na moru. Na moru? Da, idem sad, sestri mi je 18. sad u subotu i čim se završi njeno punoletstvo, ja ću negde put ili Crne Gore, Grčke, nebitno gde, ali samo da sam na moru. Samo da sam sama ili s ovim momkom, ili s nekim drugaricom? Sve pomalo. Sve pomalo. Imaš tako vremena da se etriš? Da. Čas imaš vremena da se čas nemaš. Pa jesi kontradiktor. Ne, za mora ima vremena. Za mora ima. A da niste pitao, što misliš ko će pobediti sad u ovoj sezoni? Evo, sad nekako favoriti su Maja, Aneli, Anita. Pa svi nešto pričaju da će Anita da pobedi. A što, ti slažeš s tim? Pa ne znam, po meni nije nešto. Sad ona pobedi. Ne bi me čudilo, iskreno, ne bi me čudilo da pobedi Ivan Marinković. Misliš? Sad na kraju. Sad bi gledao preljube? Da. E, upravo si njemu iskočio, već obično gledao iz ono, kao ankete, glasanje, da. Baš skočio sam rejting. Da, ja mislim, i bilo bi zanimljivo i neočekivano da pobedi Ivan Marinković. Pa da on ima i dramu, ona videla i sam i, ono, već ima prošlo, sad god sam tržao. Tako je, da, ideno. Da, ima on dosta stvari iza sebe i dobar je komentator i sve to. I sad ovo što se desilo, ko kes na 10 pred kraj, može da ga možda plasira. Možda bude u prva 3, na primjer. Ali da se, na primjer, ovo nije desilo, smatram da bi bio u prvih 10. Šta bi, kako će Miljana reagovati? Jel ona skoro diskvalifikovana, videla si vratno? Da. Kako će reagovati ako njen bivši, to Ivan pobeđi? Ja mislim da njoj neće biti sve. Neće biti dobro. Hoće biti neka scena. Uleteću tamo na binu, ja mislim, napravit će haos. Da, neće biti sve jedno sigurno ako Ivan pobedi. Dobro, znači eto. Ispričali smo se na razne teme, znači tebe čeka leto, uživanje i obavezno, čekali smo od septembra povratak faksu. Tako je, to sam obećala, završit ću fakultet i to je to. I hoćeš i biti, nećemo znači više te ono predstavljeno kao bivša reality učesnica, model, influencerka, već? Akademski građanin. E, bravo. Tako je. Hvala ti puno, pa sljedeći put kad se vidimo, ja ću te najaviti Anja Todorović, akademski građanin. Možeš? Možeš, dogovoreno. Hvala tebi. Hvala ti. Ćao.